код пиво и поехала. Что? Почему я снял что? Я далеко. Ну, я сумел, я на мой. Ты? Я не должен. Не, мы что доедем. Они мам, я. Знаешь, дядя мне. Не, во хлеба чузеть мало. И мне остало целое, реш, прошло. А я ж курец остало целое. Я съел бат, целое. Я так сам исушил 5 кила, сам смешил, когда сам бил на бюджет. Все, свой, смешил 5 кила, тебе бил. Что ты? Набил сердце, плакал. А исправись все мало. Трай, попи один онай. Спопил, есть? Tako te ja provavim, druže. Ti bi se sad mazio s tim jastukom. To mene zalije pijasno. Mene živimo kla komina nominacija, onda mi divimo Aleksandra, a sam po sebi sam sjeban, ne mogu ja tako funkcionirati. Ne mogu ja petak da ne spavam uopće i onda subotu da prespavam cijeli dan. Pritom, naš da je kao konjina, ovaj tjedan se toliko jeo, što ste ja rekao prošli tjedan kad je malo hrane. Slađe kad iba balje hrade. Ja ću sad uzeti za 2000 hrade. Bajkem, slađe. Uzeti ti kurac može da vidimo. Od tebe boli kurac. Pa što se smeš? Majste se, sad njemu se mazi. Dobre, sti bolest, a mi smo svoje završili. Hoćete vas dvoje da, da ja povedem ovu dvojicu? Ne, sad ćemo mi, ja sad odlokam. Ja sam s njom završio. Ne, ti nisi samo završio, što sam ja završio s tobom. Čemo jesne? Pa jesam. Stiđemo gledan. Ne, ja, gdje? Nema, druže, jesam. Završite. A što se smeješ tako? Idem da prkosim Marinko. A to ti hoćeš. Kažemo samo reci. Vidi ga, žabac reality show loše situacije. Od osnovno znači kako Bok Houston. Ima ja se tu nema. Mene pitaš. Mada vidim da su bili Marko, Marko i Voki u duelu, to bi bilo 51-49. Ebra, ne može ispast. Rekli sam u sve stranice koje ima vani dok se ja ušao. Boki, znači Boki, Boki. Znaš da kaže Mića? Malo se više... On je interesantan, djeci što priča gluposti. On ima svi za njih. Šta ti? Boki nije svjestan da ga zna cijeli Balkan. Mene. Boki nije svjestan da ga cijeli Balkan. Nego ti njega Miće, jel da? Ne znam ja. Ne voli ga Miće, a Marka DNK tek. A njega isto ne nikad. Miće to ne znam. Nego ti, znam ja to. Ivan Marinković, kada Boki ide kući, meni 100% ruka, mogu 5 cigara, čovjek zadnje daje. Ja zadnje iz džepa je vadim. Neće, Boki, reko ide, ide Labunski. Ja sam isto Marinković napadio kao reci Boki, ja reko da. Da, znam ja da je tebe izgasirao Marinković. Pošto Filip leži, ne mogu da uzmem pare. Ja bi mogao samo da mi doneseš 400 dinara, bit ću tamo ispred hotela. Doći ću vam, ono, šta ti? Onda ustani. Ono pravi tenzije, jednog. Doći ću ja 400 dinara. Cura dolazi po pare u 5.30. Ona to će ranije dok je ladovine. A u frizeru 8.30. Ujebu to, jesu. Sad zatvori Filipa, sad, sad. Prince is gonna stosko ja. Da, bilo, gdje, gdje, ko je. Stara je to trgovačka škola. Gledaj, duži izvod, izvuti soma, nije se ni prekrstila. Možeš si uzeti još soma odmah, ako hoćeš. Za sljedeći ne vidim za frizer. Imao mi skok. Kanja. Da ne znam što. Aleksandar, na kapiju. Na kapiju. Na kapiju. Idem ja na kapiju. Potrate i sigurno i ja i ti. Čo mi je dobio za nas? Da dođeš po stvari, postavljena šta ti treba. Pa ja onda moram sve da uznam. Šta sve? Sve. Onda moram od njega da uznam. Sve. Ajde, vrenja sve. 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 Sve ću onda da ti pokupim. Sve. Kako misliš? Bukvalno sve. Šta je moj garderoba pokupiti? Sve ću ti pokupiti. Pa ne moš mi pokupiti ništa. Pa hoću. Možeš da uzmeš svoj pokrivač, svoj jastuk. Možeš da uzmeš svoje šminku, stvari šta imaš. Možeš da si uzmeš hranu, piće. Pare. Para možeš dobiti još 1000 dinara. Ne, uzet ću sve. A mogu. Mogu. Joj. Mogu. A mogu, sve ću ti uzeti. A sve ću ti uzeti. Ne da ti ne dam ništa. A sve ću ti uzeti. Ne da ti ne dam ništa. A sve ću ti uzeti. A mogu. Jeste raskinula sa mnom? Da. Šta broga?
Što je tvoj problem? Šta želiš? To što sam po vlažne maramice i po pare, ujutru ću uzeti sve ostalo i to je to sutra, ne mogu ujutru. Ali spavim u sobi. Ma ti ćeš da mi kažeš da ću da spavim. A jeste rehab stekli vi zajedno ili ide na pola ili... A? Rehab jeste stekli zajedno... Rehab je zna se čim. Čiji? Pa da, zato što se slab sa živcima, jebi ga, ti nisi za ljude. Jebi ga tebra, nisam ja za nisi vas, za ljude. Nisi za ljude, zato što si lažan, zato što si mnogo lažan. Mnogo si lažan, Filipe. Baš si lažan, jebi ga. Ja bih volio da sam lažan. Mnogo si lažan. Koliko bi ja živaca sačuvao, para. Tu čekam, koliko ja ne pa ne bi ja sam loše se osjećam. Ja svađam sa ženama i ne bilo. Ja bih volio da sam lažan, da svi nas smijem. On kad se svađa, njih dvoje meni nije dobro. Ja ne volim kad se svađaju majke, baš mi majke, nešto ne gotivi. Piti ona, ona kad počne... Nije samo zbog kreveta, nego ovako me nervira, ne mogu odmah mi ne bude se ovdje. Ne meri, brate, gdje malo... Ni on se smije, zajebava se, ona se prije. A ne znam, ja ne znam više ni... Da? Ne treba mi, brate, uopće probleme mi ne treba. Ne treba mi, zna kakav sam i... Neće ofi me zajebaviti. I ti malo iskumire. Zavis da tebi žena radi, da dođeš sa kući da ti radi problem. Što si komentirao nekom, što si pričao s nekim, što si ovo, što si ono. Nije problem što sam rekao večeras da su ljudi licemeni, da govori da Maja ima dobru dušu. Kao šta nisi ti rekao, ja sam rekao mnoge stvari, a pritom, ja družio sam s njom ratovo najstrašnije moguće. Radi toga kakva je. Najstrašnije moguće. Ja skoro bez oka ostao kod Maja Maninković i govorenja da je ološ. Da, nemoj ti sveći to. Top ste u paketu, vjerujem. Prava ste raja, baš ste onako kako treba. Ja bi još veći... Skurio će im ima, a i ti malo iskurira i bute. Ja bi tek top solo bio. Nemoj, zajebava, smije se, zajebava te mima namjerno. Nije, majke mi ti kaže. Ne zajebavit ću. Slobodu, da imam slobodu i govora i ponašanja. Ma ti imaš svu slobodu ovog sveta, nemoj da sereš više. Evo, nemoj da sereš, imaš svu slobodu ovog sveta. Ja tebi ništa ne branim. Neka druga devojka bi ti oči iskopala da si se ponašao ovako večeras. Oči bi ti iskopala. Što sam rekao ljudima da su ulici mene... Ma 10 puta se upalio na Majinu nominaciju. Ja znam da ćeš ga ti braniti, ali nemoj da ga braniš sada. Ja se upalim na malu Valentina, sam ne, ne, ne. 10 puta si se upalio na nominaciju. Stani, ja se upalim na sve što je nepravedno, lažno, licemjerno, podlo i bez ovoga. I onda joj se smeje. A jedni drugima jebu mamu, sestru, brata, sve živo. Šta bi radi, da si ti bila nominovana? Ko sam ja da ti sudim? Vidjela bi šta bi ti rekao da si bila nominovana? Filipe, nije poenta to, poenta je tvoje ponašanje. Mićo, mogu da te pitam na što, ali da budeš objektivan. Na što je ličilo ono njegovo ponašanje? Bezumovan na majicu. Šta sam rekao? Ovo je posto puni mrtve, budu gori majke mi. Ti Mićo ste dva reta. Nije ispani reta, ljudi, da budu što ti ponašaš. Šta je ovo ljudi? Da je bila Miljana nominovana, isto bi bilo priča tamo vama, a Janjuš je rekla najstrašnije stvari. Isto je bilo tako uvijek. Što je problem? Svaka je Miljana zašto je bilo viš na ovdje? Miljana, je bilo Miljana. I šta? A jesi ti, ali neće ostaviti. A ti reaguješ, a govoriš, zvoli, budi istinjena. Sada sam se zvala svađa radi nepravde. Da, ali si rekao da ti zvoli da budi istinjena. A ti si takav, care, ti si takav. Ja sam takav. Ali to je... Zvala me zna takvi. Care, ali neki ljudi neće da ulaze... Pa neće neko da ulaze s ovom u konflikt. Zato što ona spremna na sve, druže. Ja je ložim cijelu nominaciju, sprdam se, ja izmislio to za Bilala. Da mi je rekla, vikar mi cura spomenula Bilala. Sari, ja sam tebe sada rekao stvar koja je jako trepantna. Ti, Janjuš i Bilala, pravo ste bili njeni prijatelji, pa onda momci. Što znači da ste vi kao prijatelji... Pa Bilala nije bio prijatelj, odmah je napu. Evo, on je bio sada prijatelj godinu dana. Ja nije bio sada prijatelj godinu dana. Ma Maja je ovako za sprdnju dolu i otići on... Da ne kažem šta. Ja budala kraj. Drugo, ja sam rekao za nju. Ja sam rekao za nju. Da nije drug. Rekao sam, otkud ljudi onda uopšte pravda da nju ne zna da je prijatelj, kad nije prijatelj. Da nije prijatelj. Nije prijatelj, ali ovako drug. Da je kadro paćeni. Da je niko ne zna ovakav da je. U nju sam rekao sve najgore. Niti partner, ona je ništa. Ma ti si nije prijatelj bio, kraj. A nema, znači ja tebi opet govorim, kraj. Ispadaš ti. Filip, ispadaš ti. Onda kaže on, ja, ti ne. Ti ne, nikad sada ti ne.
Ne, ja goni kod drugu kraj. Ti zašto ih bolim je kuće. Micho, da ispodao... Micho, zato ti kažeš. Micho, ne ispodao ništa, zato što ovo što on radi, okej, radi, to je moja bivša devojka, ali on ovim piše po meni. Piše po meni. Ne piša, on je takav lik i bazi. Piša po meni. A šta sad da se... Ja volim Filipu da mu skrene pa da ga radi. Ja sam mu to 100 puta rekao. Ne mu to ne radi. Rekao sam mu. Za sebe smo gledali. Kako god da je. Kapiram ja ti. Zato ti kažem. Filipe, znači, ali govori. Kako god da se stane se greši. Ovo je drugo. Pa je nominacija, bila ti je sad... Nije baš, rekao je isto neke stvari. Kako? Je... Ne, lepo je. Ko i ti što si? I ti si dobro rekao. Sve rekao ono što je ona kraja. Ale Mario Lui na te, to mi je neki sam kapitan. Rekao sam na svaku koji večeras kaže da se dobro mi to prijatelj. Ne, a ne, nije tvoj prijatelj, konjen ona, konjska jednom upan to ovde, kako si igra? Voli kurac koga za majma, niko si normalno čovječ. Te voli mi kurac. Obraz upreko tebe, preko koga uvijek bio svaka nominacija. Zašto? Pa stani, ali... Možda je bavati, evo ti. A mene ne pogađa to što da li će oni kuditi ili hvaliti Maju. Ali kada hvale Maju, mene povrijedi. Pa sad ti pričam upravo... Nešto Marka. Pa ja tu upravo pričam to. Ne pevaš ti Marka, znači Marko je nebitan. Znači, uopće nisam ti reći Marka. Ovdje obračun. A ne da mu čovjek rečenicu izvoje. Ja kažete... Vi kažete Marko, ja nisam mislio na Marka. Ovdje obračun. Ljudi sa sobom. Možda zvoli da izgovorim rečenicu. Mene boli kada vidim da su licemno da će Maju Marinković hvalit gori da je dobro došlo dobar čovjek. A kada bi bila situacija da bude Aleksandra, Anđela ili bilo ko... Sve sam to doživio, ja to sve znam. Sve će. Hoćeš ti ovdje jedeš? Ja ću uzeti kreba. Svega dana, kad sam rekao Anj Suć, ovako je čelič. Ana, ne moguće da ti prijatiš sadržnika. Ja znaš šta ja mislim nakon večera? Da je doktor. Ko, ma nije, Maja, doktor sam... Koliko ona god jadna, nesvjesno. Nije, ne razumiješ. Ona to nesvjesno. Pa ne razumiješ, opet to neke stvari. Ti radiš najveće bljuvoti na zločinac, si najveća, svi te hvale. Ne sam to stvar. Ne nju, nego te... A Miljanu? Ja sam pitao. Ani, čusti, 10 dana. Otkud ti da tražiš savjetnika i prijatelja? U Maji, kad je Maja razvala ti zraka, znaš što mi rekao, Ana, slučaj. Zemljače, ovdje sva gleda sebi. Ako želiš dobro tebi i njoj, kad imaju u pitanju, no comment. Ta kraj priče. To se slaže. Kraj priče. Znaš ono. Kraj priče, ako ne, ako ne gledaš to izme. Hitler je dobar, nije moju babu na guru u Plinsku. Ma šta te boli kurac? Razumno. To tebe ne, znači zemljače, imaš ovaj djevojku, baš su ti stvarima, zamajte, ustaneš kaj šta misliš, kraj priče. Ti ćeš ovdje ispred, ti ćeš ubijest sladnicu, da nešto kaže sladnicu, gledaš, ti normalno čovjek, ti lud. Ti lud čovjek. Ne slađe, ono, ja pitam... Pa dao sam primjer, eto, Marija slađa, ne reći, koliko će ti milion kraj, Miljana, koliko će ti kraj. Kada je, to je što je novo kraj. Ustale se, Žana, Ana, Marija, sve žene u godinama koje roditelje imaju. Alo, Žana se sa mnom slađa, znači, ja kažem... Ana Spasević kaže, imaš dobru dušu, ona je nazvala cijeli Balkan, zna da je Ana Prolaps. A šta je kad zvori? Milica ustala, ubija, prebila se. A šta je kad zvori? Prišla tebi. Maja ne znala kurva, močila svoj mjesta, došla Maja, sjedla sad... Tamo, da, kad su bile nominacije. Kurvo! Izrežila, gdje uvijek poznali zbog čega kraj? A to ovdje? Ja sam na to navikao kraj. Da. A zapamti, narod spolja vidi sve. Sve, to zapamti, vidi sve kraj. To vidi sve. Dobro, ja ne mogu biti neće imao na stvari. Dobro, kje ti izbio, sajno, ja bi ga, ja tebe kapu sam... Ma ne kažem. Zbog toga, vjeruj. Ja se upalim kad su bilo kod... Nije istina tako. Pa jeste. A nije istina. A ja koliko puta sam... A nije doživio. Istina. Nemoj da zatvaraš, Mićo. Koliko puta su baš... Koliko si puta Zola doživio da si... A znam ja, ti šta kažeš. Ma nije. Jes, ja, pa nije. Ja neki dan sam skoro potukao s bebicom. Skoro zatukao bebicu. Filipe, na šta utječe mene bebica? Evo, slušaj me, evo saslušaj me. Aj, izađi van, razbiti si glavu. Neću, ma neću. Ja sam se prošli tjedan pretprošli družio s bebicu skoro istukao. Druži, završio u zatvoru radi njegovog ličnog ponašanja. Nego te ona reći, uće reći, nemoj nju. Piša po meni, Zola, svaki put. Ne, piša on po tebi, nego ova to kreće u svoju korist situaciju. Pa svi okreću to, cela kuća. Ma koja, evo ja prvi... Cela kuća, ja ti kažem. A ti znaš da to nije tako? A Zola ne znam! A šta ga ometa onda? Ti koliko, ko kakvog ja debila imam kod sebe. Šta ga ometa? Kako misli koliki je debil? Jel? Ej, ne, ja trebam ustati ovako. Ovako. Trebam ustati i reći, super, treba sam reći ja. Imaš dobru dušu, ti si velikodušna, ti si brako. Ma nije to poenta, Filipe, nije to poenta. Poenta je što si ti 10 pustao. Pa to zvezda napravi, boli ga kurac, dečko s Anđelom, Anđela, ljubomoriše na Maju, on se smije s Majom, kaj ti si brako. Čovjek je. To mango pradi. Na. E to mango pradi, a ne ko ja, pička. Još se objašnjavam ujutro.
Još objašnjam ujutro, još gonim pravdu. Nasmiješ se, kažeš, ma ti si top, ti si super, ti si ovo, namigraš. I nemaš problema s budalom. I nemaš problema ni s budalom, a nemaš problema ni s ovom. Ovo ako nešto te nervira, uzmeš i kažeš puša kurac i zdravo, odiš svojim poslom. To se tako rješava. Filipe, ajde stavi se nekad u moju situaciju. Ajde stavi se u moju situaciju. Zamisli da je večeras bio nominovan, ne znam, Dejan Dragojević i da sam ja ustojala na svaku i ceo sto napušavala. Zašto ne napušavate ja Dejana Dragojevića? Ja nisam ustao na svaku, ja sam ustao jednom. Ma nisi jednom. Normalno, i drugi put ma sam nisi ustao. Jednom, šest puta si ustao. Drugi put sam ustao i ušao u svađu. Nelogični su mi ljudi koji jel su redom napadali Marka Denka, hvalili Maju Marinkovića. Ljudi koji imaju konflikte sa Majom ili koji su doživjeli vrlo slične stvari koje radi Maja, su hvalili Maju. Nemam šta da kažem za takve ljude. Ne može mi Ana Čurčić ustati... Ali ti se posle smeješ toj Maji! Nemo, aj, izađi van. Neću. Ajme, remeti mi mir, pusti me da s dečkom sjedim normalno. Neću aj, pusti me, aj odjebi od mene. Neću da izađem. Aj odjebi od mene. Ma neću da izađem, neću da odjebem. Evo neću da odjebem, evo neću da odjebem. Evo neću da odjebem. Ostavi me na miru. Evo neću da to ostavim na miru. Ne može, se moji tvoji mozgovi se ne mogu... Pa ne može, jer si ološ, jer si lažan, jer si lažan. Prema meni, a ja te iskreno volim. Ja tebe iskreno volim i ti to vidiš. I ti to vidiš i iskorišćavaš jako dobro. Pišaš po meni. Ma daj odjebi. A pišaš po meni, jebote! Odjebi, ne zanima. Jel vidiš, Zola, jel ovo normalno? Znam, ali ti kreštiš. A nije, namjerno je... Šta kreštiš, jebote? Ko da je izjebo nekog večera? Krešti, cići, žena, ljuti se, daj, stante, jebote. Jel ti paše, ne paše, pričajte normalno, jebote. Mene, znaš kakav sam. Ja sam takav. Ja sam mora to ona prihvatiti. Ja sam Zola tvoje ratove rješavao. Ma znam, a ja ti nisam nikad jesam te... Nikad mi nisi rekao, ja sam takav, ja kad vidim da je ja nešto... Ja ne volim isto to. Ja kad vidim da je licemjerno, nepravedno, odvratno, da ovo, da ono... Ja s Anđelom s kojom nisam dobar i o kojoj nemam dobro mišljenje. On mene hoće dotera kući. Meni se ne sviđa ma što znam oni... Znam ja tebe, čovjek. Ej, Anđela koja ne na nikoga napravila samo zlo sebi i eventualno... sebi svojima i eventualno Ani. Kuća ju ubi. Ubiju cijela kuća. Sve znam. Maja koja tuče, zaljeva, vrijeđa, otima, miješa se. Iskom se ti smiješ posle, a tebi priča najgnusnije stvari. Dobro, ja smijem. Sve okej. Okay. Čovjeka, ne, ja znam šta je tvoj cilj. Ja vidim to. I možda i uspeš u tom. Eto, na kraj. Ništa nije moj cilj. Tvoj cilj je da mene diskvalifikuješ odavde. Tvoj cilj je to. Ne mogu ja to zovem. To je tvoj cilj. Ja to slušam non stop. A to je tvoj cilj. Ne mogu ja tebe odavde. Ne sluša on to non stop, laže kao pas. Evo ja ti kažem, ja laže kao pas. Ja sam čuo 10 puta da smo to, ne razumijem šta imaš. To je njegov cilj, pa ja ću. Diskvalifikovao si me, namjerno si mi uradio ovo. Ti ko Maja? Ugrozio si mi prvo mjesto. Ne, on hoće. On hoće mene da diskvalifikuje odavde. Što bi to htio? Hoće to. Što bi bio on s tobom? Ko njega tjera da bude s tobom? Žena nije normalna. Ko njega tjera da ne bude s Majom? Namjerno me jebe u mozak. Ko može njemu zabraniti da bude s Majom? Namjerno me jebe u mozak, bre. Ma ne, jednostavno je takav čovjek. Ja isto, ja to ne bi tako. Ja bi rekao, ne interesuje me i čao, mene boli kurac. On je takav lik. To se moraš pomiriti s tim. Njega boli sve i dotiče. Da, mene boli da. Kurac. Njega nije, jebi ga. A što se ne stavi nekad u mojoj situaciji? Ne može, on ti je jače to od njega. On ti ko po tom pitanju, na primjer, Miljana ima tako neke faze, ne može jače od nje. On će to reći pa taman poginuo. Pa nije on lud kao mi. Nije on lud, ali je takav lik, boli ga to. Mjenjati, ja sam ne može ga, ne može. Ja sam 3 godine u reality. On ja je znam, prema tebi, ja sad kažem, držite ko malo vode ja na dlanu. Da samo svađa, te stvari neke su. Ja znam da ovo večeras utječe i na moj odnos, i na mene, da. I na moje zdravlje. Meni se tlak dima, ja se preznojim, bolestan sam, izađem van na hladno, nije mi dobro. Viš da njemu prvo nije dobro zbog meni toga, ne možeš jače od njega. Ali, takav ti posobe. Ja sam takav. Moraš to shvatiti, razumiješ? Ja sam takav, takav sam. On je večeras sve rekao da sam retardiran, a nije ni čuo što sam rekao. Mislim da je nepravo. Ali ja ne kapiram ga, zato što jednostavno takav je lik čovjek. Njega je, zato je on ekspert za reality u tom nekom smislu, zato ga i ljudi vole što je takav. Na primjer, ja nisam. Pa i mene ljudi vole kad sam drugačija. A vole i... Kad sam drugačija. Dobro. Kad sam govno, kad jebem nekog ko mene jebe. Onda tad me vole najviše. Jebi ga, onda... E tad me vole najviše, onda mogu da budem mnogo veliko onda govno. Budeš... Ne, ja bi ti tio dobro kad bi ti rekao gazi govna. Jebi svima mater, tad bi ti tio dobro, šta ne razumijem. Aleksandra, ali se onda odluči, jebi ga, ako ćeš biti govno da kažeš njemu, neće biti s tobom i to je to. Ako ti je to jednostavno, a vidiš da ti možeš.
Ti si drugačija, ti si sličniji, a men, ti možeš neku, neke stvari jednostavno zanemariti. On je drugačiji, lik i napolju i ja sam mislio u Zagruž 4 da on neke stvari radi možda zbog realitija neka. Ja sam vidio njegove reakcije i napolju, on će se i napolju iznervirati za banalnu stvar. Evo saslušaj me. Takav je lik čovjek. Evo saslušaj me. To ti je, vjeruj me, 100% tako. Šta je?